Sneo sam ga. Nemam taj dio, ja sam morao, ali neka, samo ću ja šlaukom ovo. Tako, morate se snalaziti u datoj situaciji. Ukapala mi jedna, oni imaju svoj saknjen, ja vidim da mu nisu jaja. Dobro, nije. Neka, ti. Moj ti mene. Kaže, Juki, da se neće prevlačiti i evo te. Ovdje da se prehlaje. Vašoj porci.